Alkar, koalicija, Karamatić. Još malo, burac. Svaka čast, borba ekstra. Nije bolja bila. Borba ekstra. Alkar! Nema šta god. Čekar je tu, sve. Vida, zapio, budo. Staša nije se nije. Kada ča? A ovo je onaj što si ti govorio da je Brnjo jači, da je... Ovo je pa! Pa nisi tako viko je! Alkar, koalicija, Karamatić. Ruči, dobro se pobu. A, vorci. Ima pravo, a. Dobra borba bila. Burac. Koalicija Karamatić. Ekstra pobjeda danas, ekstra borba. Dobro su se poudarali, ara. Ekstra borba, nema šta.